Nama, poštovana gospodo, ovde ne promakne ni jedno slovo, ni jedna zapeta. I ja se onda čudim, na primer, kako gospodin Marinković malopre, ili gospodin Babić, ili gospodin Neđo Jovanović, kažu bezidejna opozicija. Pa kako, poštovana gospodo, bezidejna opozicija? 50 prihvaćenih amandmana. Pa Zoran Živković i ja smo stavili potpise samo na 4 predloga zakona. Ja sam ovde ovih godinu dana govorio više puta nego gospodin Babić. Kako bezidejna opozicija, poštovana gospodo? Imamo ideju, dajemo smisao ovim raspravama u iz ministarstva. Moje je očekivanje bilo da će i gospodin Babić i gospodin Neđo Jovanović, ali i predsednik ekonomskog kokusa Vladimir Marinković, da kažu ovde bravo za takav rad, a ne da se brane ne znam od čega. Jer, poštovana gospodo, naši amandmani i na ovaj predlog zakona, evo na primjer amandmana član 14, uvek su grupisani oko 5 ključnih stvari. Jedna stvar je poštovanje pravila i gramatike srpskog jezika i pravopisa. I predsedniku Srpske napredne stranke ću predložiti da predlagača amandmana prihvati na radnom mestu Vlade Republike Srbije, na radnom mestu lektora. I mislim da bi taj posao veoma dobro radio. I mislim da bi... Babiću, prelazimo ponovo po raspravi. Doktor Vladimir Orlić. Hvala, gospodine predsedavajući. Dakle, jedan vrlo lep primer saradnje između različitih političkih subjekata u našem društvu. Neko je izrazio ovde očekivanje da se na ovakav rad kaže bravo za takav rad. Upravo to kaže. Dakle, za sve angažovane aktere koji su doveli do toga da se nešto što je dobro, korisno, zajednički usvoji. Na takav pristup mi iz Srpske napredne stranke zapravo pozivamo jako dugo. Samo podsjećam na tu činjenicu, lepo je kada do toga dođemo i to je dobar kontrast onome što se nazivalo bezidejnim u više navrata, što svakako podrazumeva silna javljanja koja se čine zbog čega da bi se zabeležio neki broj javljanja, pa da bi se onda to isticalo kao neki lični uspeh. Znamo svi vrlo dobro da to nije to. Nije suština u ponavljanju bez ikakve poruke u stotinama primeraka, suština je u nečemu drugom. U tim rečima koje se iskoriste niti u broju amandmana, gospodine predsedavajući, dakle, 1400 amandmana, od kojih 1350 ne zaslužuje da bude usvojeno zato što ne sadrže ništa kvalitetno, čak i nije podatak za pohvalu. Kao što nisu za pohvalu ni oni zakoni koje smo pomenuli, neka 4 zakona koji su stigli kao predlog. Ali da ne bude to poruka, da se mi vratimo na ovaj dobar rezultat, on je dobar, on je nešto što nam treba, nešto što želimo da se dešava što češće, mada opet ne treba da bude razlog za pretenciozne zaključke. Dakle, predlagač amandmana kada kaže da mu ne pobegne ni jedno slovo, može da pogleda obrazloženje svojih amandmana samo za ovu sednicu danas, naći će bar 2 slova koje su mu pobegla u njihovim obrazloženjima. A čak smo, čini mi se, i promenili 3 amandmana upravo iz razloga nepreciznosti i gramatičkih falinki. Sami predlagači su ih promenili kada su to uočili. S tim u vezi moram da repliciram na izvestan način kolegi Babiću. Ja se ipak ne bih složio sa onom ponudom za posao. Mislim da to ipak zaslužuje da bude ozbiljnije nego što, koliko vidim, može da se ponudi. Hvala. Zahvaljujem se. Na član 15 amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Senić. Da li neko želi reći? Ne.